Dobar dan iz Jagodine, želim gledalcima televizije Kopernikus. Šta su to zapravo sekte, kako ih razlikovati od verskih zajednica, da li postoje sekte u Jagodini i kako sačuvati mlade ljude od uticaja sekti? Upravo o tome razgovaramo sa veroučiteljem Predragom Dimitrijevićem. On je veroučitelj u osnovnoj školi Rade Miljković u Jagodini. Dobar dan, dobrodošli na televiziju Kopernikus. Hvala, bolje vas našao. Da čujemo za početak šta su to sekte i kako da razlikujemo sekte od verskih zajednica koje su registrovane u Srbiji. U moderno vreme, u sekularnoj državi, jako je teško napraviti razliku između sekte i verske zajednice, jer je registracija verskih zajednica jako olakšana. Odnosno, verske zajednice se registruju prikupljanjem nekoliko desetina potpisa. Tako da mi pod sektom podrazumavamo pre svega jednu odvojenu grupu od neke verske zajednice koja je se izdvojila po učenju ili ponašanju, koja deluje vrlo zatvoreno, može da bude i agresivno, ali u svakom slučaju ima neki ekstremni stav u odnosu na neka učenja svoje bivše zajednice. Sekte mogu da budu hrišćanske, mogu da budu islamske, i mogu da budu daleko istočne. I postoji još jedna grupa, da kažemo da su to satanističke sekte. U svakom slučaju radi se o malim zajednicama koje imaju specifična učenja. Ono što država prepoznaje ili zabranjuje, to su one koje propovedaju nasilje, koje propovedaju upotrebu narkotika. I sad u nekim zemljama Evrope zabranjene su sekte koje, ili verske zajednice koje zabranjuju transfuziju krvi ili slične stvari. Kod nas to baš i nije definisano na taj način, zato što im zakon dopušta da kada donesu, uslovno rečeno, neki program rada, kada se registruju, oni takve stvari ne pominju. Tako da tek neko kad pristupi njima, on kasnije saznaje da li on sme ili ne sme da primi krv, da li sme ili ne sme da daje ili prima organe itd. itd. A kako se izlazi iz tih verskih zajednica? Da li lako ili ne baš? Pa da bi neko postao žrtva sekte, mora da bude podesan za tako nešto. A to su obično ljudi koji imaju problem. Ili ljudi koji su odbačeni od zajednice, ili ljudi koji se nisu snašli u društvu, ili ljudi koji imaju neku, ajde da kažemo, nesreću u životu. I pošto svaki čovek želi da se ostvari kao ličnost, odnosno da ostvari zajednicu ljubavi sa drugim ljudima, sa drugim slobodnim bićima, mi dolazimo u situaciju da neko ko to nije uspeo, ko se nije ostvario bilo kao roditelj, bilo kao sin, ćerka, bilo kao u nekoj profesiji, koji je jako nesrećan i koji osjeća tu prazninu, on može da postane žrtva grupe ljudi koja će mu pružiti izvesnu pažnju. I kada on naiđe na grupu ljudi gde je on omiljen, prihvaćen, gde je on jednostavno voljen, on je lako ulazi u tu zajednicu. I posle tek nekoliko meseci ili godina druženja sa njima i proučavanja tog učenja koje oni imaju, onda tek nastaju problemi, jer može lako da bude ucenjen da će biti izopšten iz zajednice, da će izgubiti njihovu naklonost ukoliko ne radi ono što oni od njega zahtevaju. I tada kada on postane zavisan od te zajednice, tek tada pojedinac u stvari oseti svu nesreću toga što je uradio. Vi poznate ovu problematiku, proučavali ste. Da li po vašim saznanjima bilo takvi slučajeve u Jagodini? Da li postoje sekte u Jagodini? Pa bilo je, ali sad, znate kako, u očima države postoje verske zajednice koje su registrovane. Gledano sa pozicija vernog naroda, mi sve one zajednice koje ne pripadaju Srpskoj pravoslavnoj crkvi, odnosno pravoslavnoj crkvi i nemaju pravoslavno učenje, možemo da nazovemo sektama. Zato što sekta u stvari i označava zajednicu ljudi koji su se zbog nekog učenja odvojili. Sad konkretno kada su hrišćanske sekte u pitanju, mi imamo u crkvi nešto što bi nazvali oros. Oros naše vere, što u prevodu sa grčkog znači međa ili ograda. Znači sva učenja koja se nalaze unutar te ograde, unutar tog da kažemo crkvenog dvorišta, su slobodna za razmatranje i za raspravu. Evo, na kraju, vi ste veroučitelj, šta vi pričate svojim đacima? Kako da se zaštite od uticaja sekti i uopšte kakav je savjeti drugim ljudima, ne samo đacima, nego i onim malo starijim? Pa znate kako, ako posmatramo ljude kao živ organizam i naše društvo kao živ organizam, onda su sve štetne pojave u tom društvu kao neka rana ili neka krasta koja nastane na telu. Ako je telo zdravo,
ono će se s tim izboriti i ta krasta će da otpadne. Ukoliko telo nije zdravo, ta rana će postajati sve veća. Dakle, sa širenjem veronauke, sa širenjem istine u našoj veri i propovedanjem istina naše Svete pravoslavne crkve, jednostavno naša deca su kao vakcinisana od uticaja crkvi i svih štetnih uticaja. Ukoliko ona nisu verski obrazovana, ona uvek mogu u životu eventualno postati žrtve sekti, jer, kažem, svaki čovek želi da se ostvari kao ličnost i svaki čovek želi da živi. I ako on ne nađe istinu o večnom životu u našoj crkvi, ako on izbegne veronauku u jednom momentu u svom životu, on sutra dan kao poluzreo ili zreo čovek, kad osjeti tu potrebu, može da naiđe jednostavno na pogrešnog učitelja, odnosno na pogrešnu zajednicu koja će mu ponuditi taj surogat, i od tog surogata on njemu neće biti ništa bolje, ali će se zavaravati neko vreme. I kad bude želeo da izađe iz te zajednice, kažem, opet će izlazak iz te zajednice biti jako težak, jer sve sekte funkcionišu po principu raskidanja svih prethodnih veza u životu. Tako da kad neko pristupi nekoj takvoj verskoj zajednici, odnosno sekti, i kada poruši sve mostove iza sebe, on jednostavno nema gde da se vrati. I taj povratak bude jako težak i naravno mi možemo da pomognemo svakome ko želi da izađe, mi kao crkva, mi kao zajednica, ali treba da neko da to želi, jer Bog nikad ne vrši prisilu na čoveka, pa ni crkva ne vrši nikakvu prisilu. Nama, Bog, nam, mislim, našoj crkvi nije dao ni puške, ni mačeve da širimo hrišćanstvo, nego nam je dao reč i propovedanje. Mi propovedamo i širimo istinu Hristovu, ko ima uši da čuje, čuje, ko ne čuje, mi čekamo strpljivo da taj neko pročuje i čekamo da nam se neko obrati. Dakle, svako ko želi da zna bilo šta o našoj veri, mi mu stojimo na raspolaganju. Hvala vam na ovoj zanimljivoj priči. Hvala vam. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste, bila je ova priča o sektama. Toliko iz Jagodine za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.